Novinarski žiri, htjela sam kažem novinarski život za večeras, ali zapravo i za drugari žive i novinarski život i kada postanu poznati kao i svi mi koje smo javne ličnosti, ali dobra, ide na veze. Sanja Arsić Star, dobroveče, Sanja. Dobroveče, Dušice, izgledaš prelepo bez maske, ne treba ti ona maska s početka. Hvala, pa ne, ja da ispoštujem temu samo na početku, mislim, bilo bi greota sakriti. Pa malo pre smo pričali u šminkernici, da. Da, Sanja... Spremna kao zapeta puška. Spremna, spremna. Spreman je i moj dragi Darko Tanasijević, Pinkrasa. Dobroveče, Darko. Dobroveče tebi, Dušice, publici u studiju, mojim kolegama i naravno članovima žirija. I pozdrav za čitavce portala Pink.rs. Već vidim da je sada navala na našem portalu Pink.rs. I generalno svi su uz Pinkeres i Pink i svi čekamo jedva da počnu nastupi večerašnji. Ima ih 18 i ne znam se po ovim grupama i pesama koje su odabrali koji će biti bolji od kojega. Ali eto, tu smo da ispratimo pa i da ocenjujemo posle. Biće ovo jedna divna noć, gotovo novogodišnja. Tanja Svilanović, Objektiv. Dobroveče, Tanja, dobrodošla. Po prvi put u našem društvu ovde. Pozdrav svima iz redakcije Objektiva. Dušice, moram da se pridružim Sanji. Fenomenalno izgledaš. Hvala. I jedva čekamo, neću da dužim, jedva čekamo da počne i ova za Drugovizije. Joj, ja isto. Mislim, ja stvarno, ljudi, evo, Darko zna, ja nikada nisam, uvijek sam kao cool, sve radimo, ma i kad je ulazak, ali večeras je neka... Posebna noć. Nevena Arsić, Srbija danas. Dobroveče, Nevena. Dobrodošla. Savršeno izgledaš. Hvala mnogo, također. Ja se radujem večeras, baš se radujem. Ja sam nešto uzbuđena, nešto čudno uzbuđena. I nadam se da će večeras mnoge maske pasti. Sigurno. Pa kod njih su odavno pale maske, ali posebno na sceni. Kako su se pripremali, ja očekujem... Meni se super mi je to što su se sami skupili u grupe. Nekako, bit će bolja atmosfera, 100%. Biće, ludilo. Jajmo vamo sa leve strane. Ana Radulović, Red Portal, dobroveče, Ana, dobrodošla. Dobroveče, Dušice, dobroveče za drugarima, svima u studiju i naravno gledalcima kraj malih ekrana. Jako mi je drago što sam večeras ovde, pogotovo što znam koja je tema i koliko su se za drugari spremali, tako da očekujem da uživam još više nego prošli put. Joj, bit će sigurno ludilo. To i očekujemo, ludilo. Sada već se vidio volovima, ali jedno čekam i taj prvi nastup. Melina Gvera, Srpski telegraf, dobroveče, dobrodošla. Dobroveče, Dušice, lep pozdrav gledalcima pored malih ekrana. Hvala i kao što kažu kolege, ja verujem da će večeras maske da padnu i očekujem spektakl u najmanju ruku. Apsolutno, ništa manje. Tamara Matić, Informer. Dobroveče i od mene. Još jednom da ispratimo i ovu za Drugoviziju. Dušice, kao i uvek ti sijaš na sceni. Hvala. Tebi maske ne trebaju. Nikada. Ja bar maske nikad nisam imala, mada možda je trebalo da ih imam, ali sad je kasno. Tako da večeras će biti sigurno spektakl. Svi su se spremali, a mi ćemo da uživamo i da ocenjujemo. Tako je. I Jovan Ilić, Blic zabava. Dobroveče, Jovane. Dobroveče, Dušice, tebi. Dobroveče, gledalci. Ja moram da te pohvalim da lepo izgledaš. Spremni smo za spektakl. Vidim da je već nastao neki haos u backstage-u. Tako da, spremni smo. Šta da ti kažem? Jedva čekamo. Jo, jedva čekam i ja. Ono što želim da vam kažem jeste da večeras će naravno za drugari dobiti nagradu novinarskog žirija, nagradu stručnog žirija, poruke SMS glasovima, nagrada takođe. I preko društvenih mreža će se glasati, kao što znate, Instagram, TikTok i Facebook. E, uskoro ćemo i da vidimo i taj prvi nastup, vidit ćemo i šta se dešava sve u zadruzi. Kako komentarišete, pratite sve vreme, drage moje kolege, ono što se dešava u zadruzi. Iz minuta u minut, ako se nešto propusti, ja imam utisak da nekada kad trepnem da je već izašla neka nova vest. Je li vi živite se za drugarima kao i oni sa svima nama? Ja ujutru kad se probudim i skuvam kafu u fazonu sam da vidim šta se ovih 2 sata dešavalo u zadruzi dok sam spavala. Bukvalno. I svašta se desi, da. Bukvalno toliko i spavamo. Dragi žiri, koliko vi pratite sve ono što se dešava u zadruzi? Majo? Mislim da mi je leva strana kose, spavam na toj strani. Aha, tako se nasloniš i gledaš šta se dešava. Da, leva strana kose mi je delom otpala zbog trauma koje doživljavam, jer sam preemotivna i rekla sam više neću gledati. Ovo će biti poslednja zadruga, iako je poslednja.
da je neću gledati jer stvarno sam živice izgubila i neću više da pijem lekove za smirenje, zato što ja jedina znam i svi me neprestano pitaju da li je ovo po scenariju ili su dogovorene situacije. Svi kada, ali ljudi moji. Svi misle da je to neko, to je apsolutno... Evo Taman, Majo, izvini, moram te prekinem, idemo u backstage, došla do nekog velikog incidenta, vidimo šta se dešava.